Festival koji je bio planiran za 14. 15. 16. juni, koji smo morali da odložimo zbog infrastrukturnih radova koji su se nešto odužili, pa su probijeni neki rokovi tamo u Banovini. Radimo ga u Banovini zbog toga što želimo da bude u nekom autentičnom ambijentu i prilagođavamo se budžetskim mogućnostima koje imamo. Tu je budžet samo 3 miliona i ne možemo da radimo nekakve velike spektakle na otvorenom prostoru, jer da bismo doveli dobre bendove, ne možemo sav novac da potrošimo na tehniku i obezbeđenje i slično, i osiguranje skupa. Dakle, radimo na tom mestu, to je tradicionalno kultno mesto i tu će 26. prvo biti, od 20.30 će biti prvo Čupin memorijal, koji se uvek vezuje za Nisomniju u nekom obliku. Nastupit će tu različiti mladi bendovi i to će da bude, naravno, bit će i humanitarna akcija. To je u saradnji sa Balkan Rokom udruženjem godinama, već Niški kulturni centar to radi u čast Čupe, prerano preminulog direktora Niškog kulturnog centra, svojevrenog direktora Niškog kulturnog centra i poznatog rokera. Nakon toga, 27. i 28. je sama Nisomnija i tu će biti vrlo zanimljiv program. Prvo dana će biti lutke na koncu, pa će biti lur, pa posle toga treba da nastupi koj koj i ničim izazvan, a narednog dana će također biti intrigantan program, će nastupiti Best Beat, Plastic Sunday, bit će Orthodox Kelts i Roko Shop, dakle ima i grupa iz Niša, Kragujevca, Vrbasa, Beograda, tako dalje. Vrlo zanimljiv program, po meni kvalitetan, koji je najbolji mogući u skladu sa budžetskim mogućnostima kojima raspolažemo, ali to je manifestacija koja i ne treba možda da bude neka koja će imati neverovatan budžet i pokušavati da napravi ne znam ja šta. Tu se čuva nekako duh rock'n'rolla i pokušava da prezentuje na pravi način. Program će biti zanimljiv, karte se nalaze u prodaji takođe u Indigu i u knjižari Niškog kulturnog centra preko puta gradske bolnice. 1200 dinara je po danu, Čupin memorijal ulaz je besplatan, a za prvi dan 27. i drugi dan 28. po 1200 dinara su kompleti za to veče. Imamo vrlo kvalitetan program, autentični rock'n'roll. Ne znam šta bi više od toga moglo da se očekuje. A s druge strane, jednog dana ako budemo imali 100 miliona budžet koji ćemo dobiti od grada, onda ćemo možda da dovedemo Rolling Stones-e da imaju svoj oproštajni koncert. Ovako sa 3 miliona dinara gde morate da platite i tehniku i obezbedjenje i osiguranje skupa. Ne znam koliko bi Rolling Stones-e koštali, ali to bi bilo dobro. Zato sam i pomenuo 100 miliona, jer kada drugi festivali kažu mi smo doveli Keanu Reevesa, doveli smo ovog i onog, da, ali neko im je izašao u susret, uplatio im je avansna sredstva, oni su avansno uplatili tim ljudima i ti ljudi su došli. Kod nas je to nemoguće, mi smo budžetski korisnik, moramo da poštujemo zakonska pravila, način funkcionisanja sa upravom i sa gradom, mi to poštujemo dosledno. I jedino ako se tu budu napravili neki iskoraci, možemo i mi da pravimo nekakve dodatne iskorake. Ovako, manifestacija je relativno nisko budžetna i što bi se reklo, imate velike spektakle koji koštaju 200 miliona dolara, pa nisu baš nešto kvalitetni. Budžetne filmove Rodžera Kormana koji su snimani za 5-6 hiljada dolara pa su remek dela sedme umetnosti. Znači sve je moguće.